Evo nas, da vam ispričamo jednu istinu priču sa Sturske petlje. Kaže, bio ovaj COVID, jebi ga vrijeme, prošlo dugo vremena, nije suljio, ništa zguzio. I onda je dobro napetljeno kod njih kurava, sretni nakon ciganku, kaže, koliko je kaj seks, kaj 100 i 200 maraka. Kaže, on, šta imam za 100 maraka? Imaš kaj pušin, imaš kaj gdje hoćeš da ubodeš. Ma sve imaš, kaže. A šta ću, kaže, ako nemam onaj 200, šta je za 200? Pa ako nemaš 200, kaj isto koji za 100. Evo ti, majku.